Kako da znamo kuda idemo u životu? Pa to uopšte nije misterija, već jedan proces, nešto što se može naučiti. Danas ćemo zajedno proći kroz vrlo konkretne korake za postavljanje ciljeva zasnovane na metodi Miloša Todorovića. Vidjet ćemo kako se svaka, pa i najluđa ideja može pretvoriti u stvaran, ostvariv plan. Zamislite samo na trenutak da Edmund Hillary, nakon što je osvojio Mount Everest, kaže pa eto, samo sam nešto šetao i odjednom našao sam se na vrhu. Ili da direktor Toyote svoj uspeh objasni sa znate, samo sam dolazio na posao i nekako su me stalno unapređivali. Zvuči apsurdno, zar ne? To je zato što velika dostignuća, ona prava, nikada nisu slučajna. Ipak, zanimljivo je da se mnogi od nas kreću kroz život baš tako, nekako se nadajući da će uspeh jednostavno da se desi. Ali Miloš Todorović naglašava jednu ključnu stvar. Najbolje što možemo da postignemo uvek, ali uvek uključuje pripremu, planiranje i što je najvažnije, jasan pravac. Dakle, potreban nam je pravac i u životu i u poslu. Zato ćemo sada proći kroz jedan jasan proces za postavljanje ciljeva. To je veština, a prvi korak, on je temelj svega. Prvi i apsolutno nezaobilazan korak, osnova cele ove priče, jeste sve zapisati. Možda zvuči previše jednostavno, ali verujte, njegova moć je ogromna. Znači, uzme se list papira i da mu se naslov Moja lista divljih ideja. A onda zapiše se, i to štampanim slovima, baš sve što se želi biti, raditi ili imati. Miloš Todorović insistira na štampanim slovima jer nas taj sporiji i svesniji proces tera da se više koncentrišemo. Na taj način te ideje se dublje urezuju u našu podsvest. I ne treba se opterećivati vremenom, 98% stvari će biti na papiru već u prvih sat vremena. A znate što se tu zapravo dešava u glavi? Dok zapisujemo, mi praktično programiramo levu logičku stranu mozga. Time oslobađamo desnu, kreativnu stranu koja misli u slikama da radi ono što najbolje zna. Već sam ovaj čin može drastično da poboljša produktivnost. Sad kada je sve na papiru, ta naša divlja lista ideja je spremna za sljedeću fazu. Sada sledi proces definisanja, filtriranja i, što je jako bitno, uspostavljanja ravnoteže. Lista se sada ostavlja sa strane, pustite je da odleži nekih 24 do 48 sati. Za to vreme podsvest će da radi svoje i verovatno će se na listi pojaviti još poneka sitnica. Nakon tog perioda vraćamo se listi i za svaku, ali baš svaku stavku postavljamo ono ključno pitanje zašto? Zašto ja ovo želim da budem, da radim ili da imam? Ako odgovor ne može da stane u jednu jasnu, zadovoljavajuću rečenicu, taj cilj još nije zreo. Precrtamo ga, ali ga ne brišemo. Možda će doći njegovo vreme kasnije. I sada dolazimo do jedne od najvažnijih tačaka, ravnoteže. Miloš Todorović ovde pravi ključnu razliku. Ne jurimo samo životni standard koji se uglavnom meri novcem i materijalnim stvarima, mi težimo kvalitetnom životu, a to obuhvata i zdravlje, i dobre odnose, i osjećaj ispunjenosti. Ciljevi, dakle, moraju biti uravnoteženi u svim ključnim oblastima života. Karijera, porodica, mentalno, fizičko zdravlje. Praksa je pokazala da ljudi koji na prvo mesto stave kvalitet života, skoro uvek na kraju imaju i visok životni standard. Obrnuto, nažalost, ne važi tako često. U redu, kada su ciljevi definisani i uravnoteženi, postaju mnogo jasniji. Ali da bi postali delotvorni, da bismo zaista mogli da radimo na njima, moramo ih pravilno sortirati. Postoji jedna sjajna priča o ribaru koji je lovio ribu. Svaku malu bi zadržao, a one najveće, najlepše vraćao bi nazad u vodu. Kada su ga pitali zašto to radi, on je tužno odgovorio: ma mrzim što to moram, ali imam samo ovaj mali, stari tiganj. Koliko često mi radimo istu stvar? Odbacujemo velike snove jer mislimo da je naš tiganj, naša sposobnost premali. Zato su nam potrebni veliki ciljevi. Oni koji nas teraju da kupimo veći tiganj, da rastemo. Ali potrebne su nam i ostale tri kategorije. Dugoročni, koji nam daju perspektivu i pomažu da prebrodimo loše dane, dnevni, jer se uspeh gradi korak po korak, svakog dana, i na kraju specifični ciljevi. Zamislite da imate najjaču lupu na svetu i najsunčaniji dan. Ako tu lupu stalno pomerate, nikada nećete zapaliti vatru. Ali ako je samo na trenutak zadržite mirno na jednom mestu, fokusirate svu energiju sunca i vatra bukne. Upravo to rade specifični ciljevi za našu energiju. Fokusiraju je. I evo nas kod finalnog filtera. Svaki cilj koji je preživeo sve do sada mora da prođe još jedan test.
5 ključnih pitanja koja potvrđuju da li je cilj pravi za nas i da li smo mu zaista posvećeni. Pitanje broj 1. Da li je ovo zaista moj cilj? Da li on dolazi iznutra, iz srca, ili je to nešto što su nam nametnuli roditelji, društvo, prijatelji? Drugo, da li je moralno ispravan i pošten prema svima kojih se tiče? Jednostavno je, kvalitetan život se ne može graditi na tuđoj šteti. Treće pitanje je filter za usklađenost. Da li me ostvarenje ovog cilja vodi bliže mojim glavnim životnim ciljevima? Svaki korak, svaka akcija treba da vodi u istom pravcu. Četvrto, i ovo je izuzetno važno, mogu li emocionalno da se posvetim ovom cilju? Mi smo emotivna bića, logika nas može pokrenuti, ali samo strast i posvećenost nas mogu održati na putu kada postane teško. I peto, ključno pitanje, da li ja zaista verujem da mogu da dostignem ovaj cilj? Jer naše uverenje određuje naš trud. Cilj treba da bude van domašaja, da nas tera da se protegnemo, ali nikako van vidokruga, jer to obeshrabruje i ubija motivaciju. Dobro, ali da li ovaj proces zaista funkcioniše u stvarnom svetu? Ajde da pogledamo jedan od najinspirativnijih primjera koji to dokazuje. Pre mnogo godina, jedan mršavi dečak iz Bruklina, zvao se Angelo Siciliano, posetio je muzej. Tamo je video statue jednog grčkog atlete i bio je potpuno opčinjen. Pitao je vodiča da li je uopšte moguće da pravi čovek tako izgleda. Taj dečak Angelo postavio je sebi jedan veliki, dugoročni cilj. Radio je na njemu svakog dana, neumorno. Čak je razvio i sopstveni sistem vežbanja. I na kraju postao je poznat čitavom svetu kao Charles Atlas, verovatno najpoznatiji primjer ljudske građe u istoriji. Njegova priča je savršen dokaz. Imao je san, veliki cilj. Bio je emocionalno posvećen, verovao je da može i radio je na tome svakodnevno. To je suština čitavog procesa. Proces je ono što pretvara san u stvarnost. Ovaj proces koji smo danas prošli nije nikakva magija. To je mapa. Mapa koja vodi od sna do stvarnosti. I na kraju, sve se svodi na jedno jedino pitanje koje svako od nas treba da postavi sebi. Koji je tvoj veliki cilj?